Odeljenje za decu sa posebnim potrebama ove godine obeležava 2 decenije postojanja i predanog rada. Kroz godine su prošle brojne generacije učenika, svaka sa svojom pričom, izazovima i uspesima. Odeljenje za obrazovanje dece sa smetnjama u razvoju otvoreno je 2005. godine. Škola je prepoznala potrebe tadašnjih porodica i učenika koji su morali tada, porodice koje su želele da obrazuju svoju decu, morali su svakodnevno ići u Užice i pošto je to bila osnovna škola u pitanju, nije bilo domskog smještaja, nego su morali da putuju bukvalno svaki dan do Užica i nazad, čak nekad i po više puta, pogotovo porodice koje su morale da rade, da se vrate na posao. Znači, 2005. godine škola u saradnji sa Centrom za socijalni rad i tadašnjim udruženjima otvara ovde odeljenje i ovde prvi zaposleni je bila koleginica Olivera Đurović kao jedini oligofrenolog na teritoriji Bajine Bašte i dugo je radila sama. To odeljenje je imalo oko 15 učenika i tek nekad, posle par godina, škola prepoznaje potrebu za otvaranjem i drugog odeljenja koji je vodila koleginica Slavica Đurović kao specijalni pedagog. I 2020. godine počinjem da radim ja kao drugi oligofrenolog ovde na teritoriji Bajine Bašte. Škola prepoznaje i prati potrebe svih porodica i onda je pre 10 godina počela da obezbeđuje deci lične pratioce, a kasnije pedagoške asistente, tako da kada interesorna komisija proceni da dete ima veće teškoće, opština obezbeđuje sredstva, a škola zapošljava i lične pratioce i pedagoške asistente, što nama defektolozima, odnosno nastavnicima, mnogo olakšava rad. Imamo nekako i dete više se navikne na svog asistenta i mnogo lakše uspostavljaju i komunikaciju. Asistent je sve vreme sa detetom, dok opet nastavnik mora da se posveti svoje deci. Kako izgleda jedan čas? Ajde, opiši. Pa jedan čas izgleda vrlo dinamično. Svako dete ima svoj individualni i obrazovni program, takozvani IOP. IOP sastavljamo mi kao stručni tim, to je defektolog, nastavnik, psiholog, stručni saradnici kao nastavnik engleskog, nastavnik veronauke i roditelj. I po mogućstvu dete, ako dete verbalno i ako ima neke svoje želje, ako može da učestvuje u komunikaciji, znači zasedamo na 3 mjesta, u stvari jednom u toku polugodišta i onda dogovaramo, znači srpskog jezika radit će se tako i tako, dete ima te jake strane, te slabosti, jake strane koristimo naravno u najvećoj meri, a slabosti prevazilazimo ili ih skroz izbacujemo ili ako su slabosti podložne korekcije, onda se na to fokusiramo pa onda imamo napredak i u oblasti slabosti, znači slabijih strana. Bilo mi je stvarno mnogo divno. Od prvog početka kad sam došla ovdje mi je mnogo pomogla i sve to mi je bilo divno. Prvi dan kad sam došla na primer, došla sam sva uplašena, sva nikakva. Ovdje posle rekla šta su ti uradili, baš sam bila uplašena. Vidjela je po meni, stvarno je bilo divno, stvarno mi je mnogo pomogla i posle i u boravku sve to. Mislim, puno znači uopšte da se ima jedno takvo odeljenje za decu sa smetnjama u razvoju. Da ne moraju svaki dan da ide, da se muče i tako. Radili smo sve i svašta, radili likovnu prirodu i društvo i tako, te neke stvari. To sam nešto kao najviše voljela. Meni kao roditelju ovo dosta baš znači. Stalno je u aktivnosti, stalno je drugačije kad dođe, drugačije se ponaša ovde. Svi su onako pristojni, prijatni i baš je onako fino. Primećujem veliki napredak, kući je malo divlji više, ali ovde baš jako sam zadovoljan, baš.